Otkrivenje Jovanovo, 11. glava. Dva svedoka. I dade mi se trska slična štapu s ovim rečima: Ustani i izmeri hram Božiji i žrtvenik i one što se u njemu Bogu mole. A spoljašnje dvorište hrama ostavi na miru i ne meri ga, jer je dano mnogobošcima, i oni će gaziti sveti grad 42 meseca. I daću dvojici svojih svedoka, pa će je u delu za žalost prorokovati 1260 dana. Ovi su 2 masline i 2 svećnjaka, što stoje pred Gospodom zemlje. I ako ko hoće da im naudi, vatra izlazi iz njihovih usta i proždire njihove neprijatelje. I ako ko zaželi da im naudi, mora ovako da bude ubijen. Ovi imaju vlast da zatvore nebo, da ne pada kiša u dane njihovog prorokovanja, i imaju vlast nad vodama, da ih pretvaraju u krv i da udare zemlju svakom nedaćom, koliko god puta zažele. I kad svrše svoje svedočanstvo, zver koja izlazi iz bezdana ratovaće protiv njih i pobedit će ih i ubiće ih. I njihova telesa ležaće na ulici velikog grada koji se u duhovnom smislu zove Sodom i Egipat, gdje je i njihov Gospod bio razapet. I ljudi od naroda i plemena i jezika i narodnosti gledat će njihova telesa 3,5 dana i neće dozvoliti da njihova telesa polože u grob. I koji stanuju na zemlji radovaće se za njih i veselit će se i slaće darove jedan drugome, zato što su ova 2 proroka namučili stanovnike zemlje. I posle 3,5 dana uđe u njih duh života od Boga, pa stadoše na svoje noge, a veliki strah spopade one koji ih gledahu. I čuše snažan glas sa neba koji im je govorio: popnite se ovamo. I popeše se na nebo u oblaku i videše ih neprijatelji njihovi. A u taj čas bi veliki zemljotres, te pade 10. deo grada i zemljotres pobi 7000 osoba, a ostali se uplašiše i dadoše slavu Bogu nebeskom. Drugo zlo prođe, vidi, treće zlo dolazi brzo. Treće zlo. I 7. anđeo zatrubi, i odjeknuše snažni glasovi na nebu govoreći: Vladavina nad svetom pripada Gospodu našem i njegovom Mesiji, i vladaće u sve vekove. I 24 starešine koji sede pred Bogom na svojim prestolima padoše na svoja lica i pokloniše se Bogu govoreći: Zahvaljujemo ti, Gospode, Bože svedržitelju, koji jesi i koji si bio, što si uzeo svoju veliku silu i zacario se. I narodi se razgneviše, i dođe gnev tvoj i vreme mrtvih, da im se sudi i da se da nagrada tvojim služiteljima, prorocima i svetima i onima koji se boje tvoga imena, malima i velikima, da upropastiš one koji su zemlju upropaštavali. I otvori se hram Božji na nebu i pokaza se kovčeg njegovog saveza u njegovom hramu, i nastadoše munje i grmljavine i gromovi i zemljotres i grad veliki.